5 banja u Vojvodini smo rekonstruisali. Sve banje danas u Vojvodini izgledaju mnogo bolje, mnogo su prijatnije nego što su bile pre nekoliko godina i u suštini jedino se u Vojvodini i radi na tome da se ulaže u zdravstvo i da se ulaže u banje, da se ulaže u one ustanove koje omogućavaju da naši građani žive bolje i da se leče na kvalitetniji način onako to priliči modernim vremenima.